Ako ste makar malo upućeni u nekretnine, a ako ste tražili stan da kupite ili da iznajmite ili ako niste, sigurno imate nekoga ko je to radio i ko je istovremeno zaključio da cene nekretnina vrtoglavo skaču. I što je najzanimljivije, nekretnine se prodaju i iznajmljuju po isto tako vrtoglavim brzinama. Danas pogledate stan u oglasu oko 10 ujutro, popodne ga već nema. Bukvalno je tako. Pa šta nam se to dešava sa cenama nekretnina u Beogradu i u Srbiji uopšte na atraktivnim lokacijama i da li će život u gradu postati luksuz? Razgovaram sa Katarinom Lazarević, ona je suvlasnik agencije za nekretnine i moj dragi gost. Dobar dan, Katarina, izvolite. I konačno kod mene. Evo, moram da objasnim gledalcima poštovanje. Drago mi je da ste tu, izvolite, sedite. Ovo mi je dnevni boravak ovde. Šta mislite, koliko mogu da naplatim ovaj dnevni boravak? Pa zavisi gde se nalazi, da li se nalazi u kući ili u stanu. Pa ovo je jedna velika kuća, da vam kažem. Sve smo vaša kuća je među vodećim kućama. E, onda dobro, onda može da skoči cena. Moram da kažem da kada sam zvala Katarinu, to je bilo pre nekih meseci i po dana, sada smo se dogovorili, znači žena radi punom parom, ima mnogo posla, čuli ste moju najavu, jesam nešto pogrešila? Ne, ništa niste pogrešili. Pa zašto na vrtoglavo skaču cene nekretnina? Pa zato što je velika potražnja, zato što jako puno ima kupaca. Imamo opet, nažalost, situaciju da imamo preko 10 kupaca na jedan stan. Sve što se pojavi jako brzo se proda, naravno da treba da ima neku realnu cenu. Ima i onih koji u ovoj situaciji pokušavaju da formiraju cenu za svoju nekretninu koja je apsolutno iznad tržišne ovako vrlo visoke cene i oni, njima treba vremena da shvate da baš toliko para ne mogu da dobiju za svoju nekretninu. Ali u svakom slučaju, svaki dan se suočavamo sa klijentima koji žele ne da podignu 10%, ne 20%, pa negde traže da se to podigne i 30%, 40% i 50%. E to realno? Naravno da nije. I šta vi radite? Pa mi pokušavamo sa klijentima da razgovaramo, da kažemo da bez obzira što su cene visoke, moraju da prihvate činjenicu da postoji negde granica, a ne puste želje svih. Pa šta misliš, mogu li da dobijem za stan milion? Mi se ovih dana baš na našim internim grupama oglašavamo ono što je nerealno i što mislimo da ne treba da prihvatimo. Ukoliko budemo kao agencije uspeli da se dogovorimo da ne prihvatamo nešto što košta na samoj periferiji 3-4 hiljada evra ili da mali stan u Belvilu bude 5 hiljada evra po kvadratu, onda ćemo možda uspeti da, ajde kažem, bar da urazumimo klijente, inače ovako imat ćete sliku potpuno nerealnu u oglasima, a i na samom tržištu. Ali to se već neko vreme dešava. Ovo što smo mi pričali, što sam ja u najavi imala, a to je da stvarno ujutro, recimo u toku jutra, potražite jedan stan, bilo da tražite nekretninu da kupite ili da iznajmite. Potpuno ista situacija. Popodne dođete, evo ja sam konkretno, što se tiče iznajmljivanja, imala situaciju da sam bila popodne, došla sam na razgovor, pa će onda meni biti javljeno da li sam ja odabrana da budem u toj nekretnini i tako dalje. Odnosno, na jedan stan se pojavljuje bezmalo 4 do 5 kupaca ili oni koji žele da iznajme taj stan. Upravo ste potpuno, mi sad se isto imamo nešto što je novo, da ljudi kad ugledaju stan koji odgovara, bar po slikama, oni unapred daju ponudu i kažu molim vas zaustavite prodaju, evo ja ću sigurno da ga kupim. To ne dolazi u obzir, ipak čovjek mora da pogleda to što kupuje, ali ljudi shvataju da je jako malo stanova u ponudi i da je mnogo veća potražnja. I onda, ako su već rešili da nešto svoje prodaju ili imaju novac pa žele da ga plasiraju, oni gledaju što pre da završe kupovinu stana. Evo, mi u ponudi imamo, što se retko kad pojavi, mali stan i ljudi su od jutros već zvali telefonom i kažu molim vas da ja budem prvi, da ja budem prvi, što je krajnje neugodno. Jel mi onda napravite neku listu budućih kupaca i ako prvi uđe i kupi stan, onda se svi ljute iza njega, pa bar da pogledamo. Jeste. To je takva situacija. Ali zašto se to dešava, Katarina? Zato što ljudi su svesni da novac koji imaju moraju da ulože negdje gdje će biti sigurno. A to je nekretnina? To je nekretnina. Ljudi povlače novac iz banke, ima puno onih koji su novac nasledili od prodaje negdje
neke nekretnine. Ponovo su se pojavili kreditni kupci, njih nije bilo par meseci s obzirom na ovo povećanje kamatne stope, ali ljudi ipak se odlučuju za kredit, to je jedina mogućnost da kupe stan. Ja bih svakako preporučila ljudima koji kupuju stan na kredit da traže da bude fiksna kamatna stopa. To poskupljuje kredit, ali vi ste sigurni da ta kamatna stopa neće otići u nebo. S druge strane, morate gledati kad kupujete i da je stan uknjižen, može da se pronađe i po realnim cenama u starogradnji stan, novogradnja teško, novogradnja jednostavno. Svaki dan imate novu cenu. Da li je ona za 1% viša, za 5%, 10%, ali te cene u novogradnji se tako formiraju da ponekad pomislim da to od toga neće biti ništa jednog dana, jer ako ljudi koji na obodu Beograda startuju u novogradnji, a da nije ništa sagrađeno, sa 2200, Cerak, Konjarnik, sva ta naselja, i kažu pa zašto, imamo kupce, onda se pitate stvarno šta će biti sa našom decom, unučićima, kako će oni doći do krova nad glavom. Znate šta se ja pitam, ajde da pretpostavimo da smo sada na kafi, ali to znam da se svi pitaju, ko su ti ljudi koji kupuju po toj ceni nekretnine? To su obični ljudi. Ljudi koji moraju da kupe stan za svoju porodicu. Ljudi koji su zaposleni, pa po toj imaju ceni. Pristojnu platu, pa on nema izbora. Njemu je sad i zakup strašno skup. Zakup je zbog ovih najava, dolaze Rusi, to je o tome možemo posebnu emisiju da napravimo. To je bila znači, najava. Znači i to utiče to na nije, cenu nekretnine. To nije tačno uopšte. Mislim, Rusi su došli, ali ti Rusi i Ukrajinci koji su došli nisu zaslužili da mi ovde na našem tržištu baš duplo imamo cene zakupa, da ljudi iskoriste tuđu muku pa da na tome zarade. Ali te cene zakupa su otišle u nebo. Vi sad ne možete pronađati stan koji je 300-400 evra. Šta će da rade dece koje dolaze ovde na studiranje, da studiraju? I pošto je zakup tako visoke su cene u zakupu, onda su ljudi rekli, pa ako već moram da plaćam za jedan dvostoban stan 700-800 eura, pa onda bolje dignem kredit, pa da mi rata za kredit sigurno će biti manja od 700-800 eura, znaći ću se za učešće, pa ću kroz kredit kupiti stan. Samo ja bih naglasila da investitori koji prodaju stanove, oni uglavnom gledaju da to urade sami. Znači, obese čaršaf na kome piše prodajemo stanove bez posrednika. Ja bih rekla da svako ko želi da kupi stan u novogradnji, svaka čast ima dobrih investitora, treba da angažuje ili licenciranu agenciju ili dobrog advokata koji se razume u to da se prečešlja svaki ugovor o kupovini stanu u izgradnji. Svaki ugovor je tako reći za njih tipski, ali nije tipski. Treba vidjeti šta ako investitor zakasni, šta treba vidjeti ako vi date pare, a taj ne završi. Znači, jedan ozbiljan posao. To je također priča na drugu temu. Zvala sam zbog stvarno vrtoglavog rasta cena nekretnina i moje sljedeće pitanje bi bilo, hoće li se ikada vratiti ta cena nekretnina u normalu? I koja je to nova normala? Pa nema normalne sve. Mi smo tržište posebno, mi nismo Amerika, mi nismo Evropa. Ja sam bila pre neki 5-6 godina u Milanu službeno i nama su pokazivali zgrade kao kuriozitet u kojima je kvadrat 10.000 eura. A mi sad imamo toga ovde koliko hoćete, ne baš puno, ali imamo dosta zgrada gde je cena 9.000 i više. U Sava Novi, izvinjavam se, u jednoj zgradi cena je 9.000 evra kvadrat. Ima i drugih zgrada, ali ne treba toga nema toliko puno. Ipak je prosečan građanin, onaj ko kupuje stan u novogradnji ili starogradnji, nama se prosečna cena digla preko 2.000 evra. Vi kad dobijate, na primjer, Ledine sa 1.700 evra, vi ste iznenađeni. Mirjevo već ide prema 2.000 evra. Mislim, ja kažem, šta samo obični građani treba da kažu i koliko para treba da se otplaćuje tako skup stan, a s druge strane, i kad prodate stan i dobijete te pare, šta možete sa taj novac zakupiti?
jer vi kad kupujete, vi plaćate i agenciju, i porez, i notara. A kad prodajete, to nemate, pa se radujete, eto, dobio sam velike pare za svoj stan. Ja svima preporučujem pre nego što prodaju, recite mi šta želite da kupite i da li možete da kupite sa tim novcem. Ima dosta klijenata kojima savjetujem da ne prodaju svoj stan, jer to što su zamislili ne mogu da realizuju. A da ne govorimo o klijentima koji misle da imaju veći stan, pa će brzo da kupe dva mala stana, a to neće moći da se izvede, a ako ste već prodali, primili kaparu, onda korak unazad će da vas košta. A zašto neće moći da kupe brzo dva mala stana? Zato što kod prodajete jedan stan od tog novca, vi treba da imate dve kapare, vi treba da imate dve provizije, dva poreza i to je nemoguće. A na to ne računamo, je li tako? Ne. To se retko kad izračuna. Da, dakle, jasno mi je da cene neće stati ili neće u skorije vreme stati? Sigurno ne. Sigurno ne? Skakaće? Pa polako to ide gore, sve dok ima zainteresovanih. Mi smo tržište na kome se odvija promet onako kao da se ništa ne dešava, da nemamo ekonomsku krizu i da nije ovakva situacija u svetu, ali to je nešto najsigurnije u što možete da uložite. Slažem se, ali i postoje, verovatno i kod vas dolaze potencijalni klijenti koji kažu da li sada da kupim stan ili da sačekam još malo. Pa dobiju odgovor, ne konkretno od vas, ali od vaših kolega koji kažu sačekaj, spašće cene. Ja bar to slušam godinama unazad, a nikad se nije desilo. Pa ja nikad ne savjetujem svoje klijente tako da sačekaju ili nemaju šta da čekaju. Ako čekaju sljedećeg mjeseca će to biti mnogo skuplje. Ali evo, jedno vrijeme nisu bili aktualni lokali uopšte. Ali sada imamo sve više klijenata koji žele da uloži i u lokale. Znači, ljudi su shvatili da nije samo investicija uložiti u stan, nego treba uložiti i u lokale, kojih ima jako puno praznih u samom centru Beograda. Ali na tržištu se dnevno menja situacija i mi imamo svaki dan nove informacije. Kao što se sećate, kada je krenula korona, onda je bila velika tražnja za vikend kućama. Sad više to ljudi ne traže. Sad vikend kuće više nisu toliko interesantne, šta je bilo dobro, to se prodalo i to za velike pare. Eto, ovog leta su se vikend kuće izdavale uglavnom. Ali još uvek je potražnja za stanovima, bilo gde, novogradnja je najaktuelnija, starogradnju treba i možete da kupite. Ako ste malo strpljiviji, onda ćete nešto naći, ajde da kažem, po nekoj razumnoj ceni. A centar grada, da li je najatraktivniji dalje? Centar grada je atraktivan i kada je starogradnja u pitanju, mi sad imamo tražnju za velikim saloncima, to je nešto što se neće zidati, ali ljudi, na primjer, to traže da bude od 120 do 140 kvadrata. Ali ne treba gledati samo to tako velike kupce, ima i onih prosečnih. Ljudi ako hoće da kupe stan od 60 kvadrata, on nije ispod, on je od 175 do 200, 210 hiljada eura. I to je jako teško naći. Znači, kad se takav stan pojavi, onda ima jako puno kupaca da bi takav stan uzeli. Ljudi koji kupuju, oni gledaju da to ne bude po strukturi jedno i posoban stan. Gledaju da bude bar dvo i posoban ili trosoban. To je teško smestiti u tu kvadraturu, ali ono što je traženo, a to su mali stanovi, njih ne možete, 30 kvadrata ide od 100.000, pa 120, pa 150.000 eura. I sad je to problem. Ljudi koji bi kupili takav stan, na primjer kao investiciju, ne mogu kuda takvog stana. Mi smo ranije imali klijenti pa kažu, znate, ja imam 50.000 eura. Ja kažem, ne možete ništa da kupite. To je prosto neverovatno. Sad kupci gledaju da kupuju garaže. Bar garažu, da ulože u garažu koja je od 15 do 35. Pa je li ima za garažu sa 50.000 eura? Nema, ali ima od 15 do 35. Ima i 45.000 eura. Pa ovo je neverovatno. I onda kupuju garažu, izdaju garažu, ali ako neko hoće da je proda. Ili investitor u novoj zgradi ne želi da proda garaže. Zato što ima onih koji uz veliki stan kupe bar dva garažna mesta i tri garažna mesta. Evo sad imamo potražnju i za apartmanima na Zlatiboru. Apartmani na Zlatiboru su na primjer 50.000 evra, dobro se izdaju, evo sad se sele tamo.
Mislim, kažem vam, svaki dan imamo nove informacije. Još nešto što je, uvek su atraktivni ti mali stanovi, iznajmljivanje, ali eto, pre nekoliko dana, koleginice i ja smo gledali u oglasima 25 kvadrata stan u centru grada, mislim je bio Dorćol ili tako nešto, 750 evra. Ne, to je već ekstremno. Jel da? To je ekstremno. Takvih stanova nema. I, mislim, tako mali stanovi, bila je njihova cena od 250 do 300 evra. Sad su se popeli već na 400-500 evra. Pa čekajte, i 400-500? Ali to je jako puno, ja to kažem. To je nerealna cena. Plus režije? Plus režije i naravno treba to plaćati, iz čega plaćati. Ali ljudi su nemilosrdni, ako mogu da izdaju i da dobiju taj novac. Ali ipak su ljudi koji su došli iz Rusije, iz Ukrajine, poremetile ovo tržište, zato što su oni uzeli i platili da bi se smestili. Ali šta se događa? Oni to budu 2-3 meseca pa izađu iz tog stana. Onda, naravno, ovaj koji ima prazan stan opet čeka nove Ruse. Da. Ako ih nema, onda pristane. Ali on je u stanju da ne izda stan, ali da sačeka nekoga ko će toliko veliki iznos da mu plati. I kažem, to je veliki poremećaj na tržištu napravljen. I sad mi kod zakupa imamo problem i za mali i za velike stanove. Teško može nešto da se pronađe po realnoj ceni. I za kraj, da li će se ovo zaustaviti, raste cena nekretnina ili neće? Ja, nažalost, mogu da kažem da se ne očekuje nikakvo smirivanje tržišta. To sve polako se penje, ali ako želite da kupite stan, odmah kupite. Ako želite da iznajmite, a nađete nešto, odmah ga zakupite i to zakupite na duži period. I odmah kod Katarina Lazarević u ponedeljak. Radite u ponedeljak? Radim, sutra ne radite. Mogu ceo dan. A možete da radite i sutra ako želite, ali mora malo čovjek i da odmori. Hvala vam mnogo, dosta ste nam toga razjasnili. Nisu baš lepe informacije, da, ali bože moj, cene nekretnina rastu. Ako je to tako, tako je. Ne možemo promeniti, ali možemo vas savjetovati i nadam se da ste nešto naučili iz svega ovoga. Hvala još jednom. Ja, kakva je situacija, ostaću ovdje da spavam očito u ovom studiju, ali dobro.